Znači, ja ne znam da su ljudi upućeni, da ste juče o tome pričali, imali smo team building u nedelju. I tako, mislim, ja sam, ja, Panda i ne znam koji je bio tu, smo bili od početka do kraja. Brate. Šta, kako je bilo kad smo mi otišli? Što se desi na team buildingu, ostane na team buildingu. Brate, bilo je svašta, stvarno, bilo nas je dosta, nisu neki, nisu imali obavez, nisu mogli dođu, neki nisu došli. Zašto, nemam pojma, ali bilo je dobro zvezanje. Mislim da smo i ostvarili cilj. Malo smo se izbližili nekako. Jeste, ti se izbližili. Da, i ostale kolege i ovo. Tako da mislim da je, da je prava stvar to što je Panda osmislio. Da, jeste. Mislim, pogotovo što je ceo team building, ja mislim, bio snimljen u nekim segmentima. Imali smo dosta nekih interesantnih stvari, poput open mic-a i tako. Tako toga gde je svako mogao da kaže nešto šta želi, to mi... Objasni ko je mic, bre. Mic je mikrofon, da znate. Znači, open mic, znači nije sad neki mic koji se otvorio, nego open mic. Nije magic mic, nego je... Znači, bio je postavljen, dobro, to ćete vidjeti sve na snimku. Tako da, bilo je kreativno, bilo je zajebancija, bilo je igranja, bio je DJ Neba koji je vrteo, brate, ozbiljnu ziku, bila klopa, Panda tu kad organizuje materine, bila je svinja, pilad. Pilad. Pilak, pilad. Bile su kiflice, bile su pitice, bili su krompirići, bilo je svega. Svega je bilo. Znači, ti si došao zbog krompirića. Ne, ja sam došao zbog salate. Alo, Mila kao jede salatu, brate, i kad niko ne gleda, samo kožicu od pečenja. Ko Homer, ono, znaš ono kad pojede? Ne, čućeš, šta sam rekla na open mic-u. Imala sam dosta laga da kažem, zbog toga što sam došla. Šta si imala kada? Dobro, nekako, dobro, vidjet ćemo, brate, sve u svemu. Da, tetovirali smo se, evo. Da, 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 da. Dobro, doduše samo Ivana i ja, ja sam već posle bio na offline, tako da nisam hteo da se bakćem s time, ali eto, sve u svemu... Nije bio u svojoj umetničkoj zoni. Da, imam tu na... Jedva sam se dohvatio, tetovirao sam se ovde, brate, ovako, brate, naopačno, što zajebam. Videla sam, to je bilo interesantno. Naša urednica je prosto toliko posvećena svom poslu i toliko nas voli da je prosto morala da nas ispred toga. Pazi, slogan naše televizije bit će sve u redu. Tako da, znaš, ako nekad ne budeš više ovde, bit će sve u redu, maturi. Da, bit će sve u redu. Bit će sve u redu, nema tu šta da se sekiraš. Mislim, malo mi nekad umemo da zamerimo neku reč u tom... Slaganu, ali ima modifikacije. Da, jedna crtica je crne boje, tako da... Da, mislim, vrlo dobrog razloga, ali... Zavisi i ko kako voli, što bi se rekao. Da, tačno. Ko preferira ovo, ko ono, ali eto, sve u svemu, bit će sve u redu, ljudi, nemojte se brinete. Mi ćemo se potruditi da svakog dana vam ulijemo neku pozitivnu energiju, pošto, eto, ja juče sam ustao, sad ću reći oko 8:15, ujutru i šalto kanale. Znači. Crnjak. Znači. Samo nam objasnimo stvar. Znači. Ja ne znam, brato. Ono je bukvalno da ne ustaješ iz kreveta, da nemaš volju za životom, da će biti sve gore, da je ovo da... What the fuck, man? Znači, brate, poenta je, mi smo totalno drugačiji od svih ostalih jutarnjih programa. Ok, mi nemamo toliko informative kao što imaju ostali, ali opet, i tu informativu koju imamo ne pročitamo na taj neki način da ti siješ kući ovako. Da, jeste, u pravu si. Mislim, mi svakako pređemo sve teme koje prelaze i ostali jutarnji programe samo na drugačiji način. Ali na drugačiji način! Da ljudi ne bi bili deprimirani ujutru kada ustanu. Da! Dovoljno je što je tako rano, ne moramo sad još i mi da braćimo. Ja se, Boga mi, sad i navikao na ovo rano, brate. Meni više nije ni rano. Jedino mi je sad, pošto je mrak, Ojoj, to je problem, baš... Znači, ja ne znam da kad sam ustao, brate, da izađem uveč ili sam ustao da idem na posao... Isto, ja baš kažem, juče Irena dolazi po mene, ja ne znam ili kredit će mu izlazak ili sam krenula na posao. To ti kažem, brate. Znači, Ne znam, da, brate, naručim ovdje u kafiću vinjak ili kafu, brate, daš. Oba da budemo sigurni. Ma, ko je oba, beš? Ja ne mogu to, brate, ja ne znam kako ljudi mogu... Aaaa! Stakle, okusio.
kako smo kajsiju pili za team building. Eto, ja nisam pila rakiju. Moj čale nabavio iz prve ruke, brate, domaćica. Posle Savin rešio. Ej, Savin imao bre, ove bre. Da, on je igrao. Časove salse tamo, da. Bilo je, brate, bilo je dobro. Nadam se da ćete uskoro moći to da pogledate.